Zamisli da ti neko kaže da je Venera, planeta koju večeras vidiš kao mirnu, sjajnu zvezdu na zapadu, zapravo mlada, nestabilna rana na nebu, kometa izbačena iz utrobe Jupitera pre samo nekoliko hiljada godina, koja je u istorijsko doba prošla toliko blizu Zemlje da je okrenula našu osu, zaustavila dan i zapalila ceo svet. I da su biblijski potopi, egipatske tame i mitovi o bogovima zapravo dnevnik preživelih, kolektivna trauma zapisana u legendama. Taj čovek se zvao Immanuel Velikovski. I nauka je uradila sve da ga učutka. Pitanje je, zbog gluposti ili zbog straha? Rođen početkom 20. veka u carskoj Rusiji, obrazovan na univerzitetima širom Evrope, po profesiji psihijatar i pisac. Velikovski nije bio nasumični teoretičar zavere sa interneta. Bio je poliglota, erudita, čovek koji je razgovarao sa Freudom i Einsteinom. Njegov istreniran da prepoznaje obrazce u ljudskoj psihi, počeo je da ih vidi i u istoriji čovečanstva. Verovao je u nešto radikalno jednostavno. Ako se isti motiv, vatrena zvezda koja ruši nebo, dan koji traje predugo, reke koje postaju crvene, pojavljuje u mitovima od Egipta preko Grčke i Mesoamerike do Kine, možda to nije samo priča. Možda je sećanje. Godine 1950. objavljuje knjigu Worlds in Collision, Svetovi u sudaru. U njoj tvrdi da je pre samo nekoliko hiljada godina, oko 1500 godine pre nove ere, u našem sunčevom sistemu nastao haos. Venera je izbačena iz Jupitera kao kometa. 2 put prolazi blizu Zemlje, menja nam orbitu, nagibo se, pali gradove, zaustavlja sunce na nebu i ostavlja čovečanstvo u šoku. Ljudi to doživljavaju kao kraj sveta i pamte kroz mitove i religiju. Knjiga postaje ogroman bestseller. Ali astronomi i fizičari dobijaju napad besa. Za neke od njih Velikovski nije bio samo u krivu. Bio je opasna ideja koja bi mogla da zbuni ceo svet. Hajde hladne glave. Šta Velikovski tačno priča? On tvrdi da Venera nije stara planeta kao ostale, već mlado nebesko telo izbačeno iz Jupitera u skorijoj prošlosti. 2 put prolazi blizu Zemlje, oko 1500 godine pre nove ere. Prvi prolazak izaziva 10 egipatskih pošasti. Reke postaju crvene od gvožđa iz repa komete, tama prekriva Zemlju, padaju vatra i grad. Gravitacioni uticaj zaustavlja Zemljinu rotaciju, što omogućava Mojsiju da pređe Crveno more. Kasnije, u toj istoj kosmičkoj drami pojavljuje se i Mars. I on, kaže Velikovski, prilazi opasno blizu Zemlje u 8. i 7. veku pre nove ere, menja joj rotaciju i donosi nove kataklizme. Za Velikovskog, bogovi sa neba, Zevs, Ares, Aton, Jahve, nisu samo likovi iz religije, to su planete u haosu. Jupiter je Zevs, Venera je Atina, Mars je Ares. On pokušava da spoji mitologiju, arheologiju, Bibliju i astronomiju u jednu veliku jedinstvenu priču, a onda, na osnovu svoje teorije, ubacuje i proročanstva. Venera mora biti izuzetno vrela, jer je mlada i još uvek se hladi. Jupiter, kao telo koje je moglo da izbaci planetu, mora biti izvor energije i trebalo bi da emituje radio talase. Kasnije se ispostavilo, Venera je zaista pakleno vrela. Jupiter zaista emituje radio zračenje, ali iz potpuno drugačijih razloga nego što je Velikovski mislio. Venerina toplota dolazi od ekstremnog efekta staklene bašte, a Jupiterovo zračenje od njegove moćne magnetosfere. Za neke ljude to je bilo dovoljno da kažu, možda je lud, ali je pogodio nešto što tada nismo znali. Ako je lud čovek nekako nagovestio prave stvari, šta ako je još nešto u njegovoj priči bliže istini nego što bismo voleli da priznamo? Ovde moramo biti pošteni i precizni. Ako planete zaista rade to što Velikovski kaže, fizika se raspada. Da bi Venera kao kometa prišla Zemlji toliko blizu da pomera osu, zaustavlja rotaciju i menja orbitu, a da se sve posle nekako sredi u savršeno stabilan sunčev sistem, to bi bila kozmička akrobacija koja krši osnovne zakone mehanike, pre svega zakon o očuvanju ugaonog momenta. Astronomi kažu da se to desilo, Mesec bi odavno bio izbačen iz svoje orbite. Energija potrebna da se zaustavi Zemlja i ponovo pokrene bila bi tolika da bi istopila celu planetu. Kalendari starih naroda poput Maja i Egipćana ne bi bili ovako uredni i precizni, a tragovi tih katastrofa bili bi urezani u stenama, ledu i fosilima. Geologija, ledena jezgra sa Grenlanda i Antarktika, godovi drveća, sedimenti na dnu okeana, ništa od toga ne pokazuje globalni haos takvih razmera u poslednjih nekoliko hiljada godina. Zato naučnici zaključuju, Velikovski je fascinantan, ali je u detaljima pogrešan od početka do kraja.
Pa zašto onda toliko buke? Zašto se o njemu i danas priča? Zato što nauka nije uvek mirna rasprava. Reakcija na Velikovskog bila je žestoka. Njegovu knjigu su pokušavali da cenzurišu, da je zabrane, da je sklone iz ozbiljne diskusije. Organizovan je bojkot izdavača, a naučnici koji su se usudili da ga brane bili su marginalizovani. Neki poznati naučnici, poput Carla Sagana, kasnije su rekli: njegova fizika je užasna, ali pokušaj da se ideje zabrane još je gori. Iako su njegove računice pogrešne, ideja ostaje moćna. Da je sunčev sistem nekada bio haotičan, da planete nisu uvek bile tamo gde su danas, da mitovi možda kriju istoriju stvarnih katastrofa. Danas znamo da su udari asteroida i kometa zaista menjali istoriju života na Zemlji, od izumiranja dinosaurusa pa nadalje. Znamo za periode poput kasnog teškog bombardovanja, kada je unutrašnji sunčev sistem bio kosmička streljana. Znači, svet nije mekana, stabilna bajka. Kosmos ume da bude brutalan. Velikovski možda nije pogodio ko, kada i kako, ali je pogodio jedno: intuiciju da je nebo mnogo opasnije nego što izgleda kad mirno gledaš u zvezde. Na kraju ostaje pitanje: da li je Immanuel Velikovski bio opasan šarlatan ili tragična figura koja je mešala mit i nauku, ali nas je naterala da postavimo neprijatna pitanja. Danas gotovo niko u nauci ne brani njegove orbite, komete i sudare. Njegova teorija nije falsifikabilna. Ne može se testirati i opovrgnuti na jasan način, što je ključ naučnog metoda. On je ponudio scenario koji je toliko kompleksan i jedinstven da izmiče standardnoj proveri. Ali mnogi priznaju da je afera Velikovski otvorila važnu temu. Šta radimo sa idejama koje su radikalno pogrešne, ali provociraju nauku da dokaže zašto su pogrešne? Da li je bolje ignorisati ih ili se suočiti sa njima? Da li takve ideje, čak i kada su netačne, teraju nauku da bude bolja, preciznija i otvorenija? I još nešto ostaje da visi u vazduhu. Ako su drevni narodi zaista videli nešto na nebu toliko zastrašujuće da su ga upisali u svaku legendu, šta je to bilo? Samo obična oluja? Ili trag nečega što još uvek ne razumemo? Ovo je bio Vendetta Universe Balkan. Ako veruješ da istina ne pripada samo nauci, ni samo mitovima, već negde između, pridruži se našoj maloj ekipi istraživača svemira. Vidimo se u sledećoj epizodi.